8:22 u ovom prvom modelu koji smo rezervisali u okviru jutarnjeg programa Nedremanje i Hit radija za gostovanja. Imamo prilike da razgovaramo sa Vesnom Gardašević, kliničkim psihologom. Vesna, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala da, dobro, jasno, do 9 kažu da se negde govori dobro jutro, posle 9 dobar dan, ali bravo. to nije uklesano u kamenu, što bi se reklo. Ok, imat ćete u vidu za ubuduće. Eto, da, nešto smo naučili, u svakom slučaju, ja to nisam znao, ali eto, radeći jutarnji program, kažu ljudi da je to tako. Kada je u pitanju dobro jutro i kada je u pitanju dobar dan, ili tako, mnogi negde olako shvataju te neke pozdrave koje naš narod nekada ovako izmislio, ne samo naš, nego i svi, eto, poželiti čoveku da se dobro osjeća, čini mi se da je najveće bogatstvo. To je negde i vaš resor, da tako kažemo, kada nas zaboli noga, glava, ruka, leđa, ili tako, ili bilo šta, mi odmah idemo kod lekara da to proverimo, da to ne eskalira, zavisi od toga koliko je ko savestan, ali kada se loše osjećamo, to postane, da tako kažemo, hronično, ne prolazi, dakle nije ono prolazno, da tako kažemo, neraspoloženje zbog nekog događaja. Mi generalno, kaže se, naročito naš narod, onako koji je dosta tradicionalan, kaže se, pa trpim to ili neću ni da kažem, jer negde će da kažu kako to sad, ja stalno sam depresivan i to ne valja. Kako je vaše iskustvo u tome? Da li se to menja, ta neka naša, neki naš deo tradicije? Pa rekla bih da se menja, kao što se ovako druge stvari menjaju, svedoci smo prosto brzih promjena na drugim poljima, ali se zaista vidim, došli do otvaranja nekako ljudi i prema tim vrlo onako osjetljivim temama koje se tiču mentalnog zdravlja. Mi smo nekako kao savjetovalište uvek imali posla, ali je sada onako obim tog posla znatno veći, upravo iz razloga što ljudi imaju veću svest o tome. Mislim, možda ne još dovoljno veliku, ali veću nego što je bilo. Dakle, sve što vas muči, tako trebate reći, pa bilo da je to fizički ili mentalno? Naravno, jasno. Ono što nas muči, a nekako mi ne nalazimo rešenje ili nešto što ne prolazi, a možda se još dodatno usložnjava, svakako je dobar znak, je veoma jasan znak da treba nekom da se obratimo. Jasno, i to je, čini mi se, ovako najviše zastupljeno u tim nekim tinejdžerskim ili adolescenskim godinama. One su po pravilu, kao što se kaže, za dame drugo stanje, pa je onda čitavo stanje organizma drugačije, jeste. Samo ime kaže, drugo stanje negde jeste i u životu svakog čoveka kad prelazi, odnosno ulazi u taj pubertet i adolescenciju. I tada su te nesigurnosti, čini mi se, najčešće. Tako je, zato što su to krizni periodi u životu i tamo kad imamo one obavezne krizne periode u životu, naravno je tu potencijal za neko abreagovanje ili za neke promene u sferi ponašanja i mišljenja su nekako i veće. Ali rekli ste, to je osjetljivo vreme. Svako vreme ima neku svoju potencijalnu, kako gledamo, osjetljivost i svoje potencijalne probleme koje određen period nosi, ali je u stvari, pa čini mi se nekako najteže, ako mogu da kažem, zato što adolescentni period je nešto što podrazumeva naše uklapanje, našu odgovornost, zapravo da se uklopimo u zajednicu u kojoj živimo, i taj prelazak od mladalaštva u neko odraslo doba je nešto što zaista jeste da vulnerabilni, jedan osjetljiv period u životu svakog. Pada mi na pamet paralela iz Gusenice u Leptira. Tako, da, može i tako da se kaže. Da jeste to kao težak period, ne znate šta će biti kada ste u toj čauri, koja se zove možda adolescencija ili ti taj pubertet, ali svakako vas čeka to ono što nam svima sleduje, ta neka veća odgovornost. Tako je. Vi radite sa mladima, vi ste zaposleni u Domu zdravlja, savjetovalište za mlade, je tako otvoreno širom svima koji imaju neki problem. Koliko, već sam to negde pitao, ali eto sad konkretno za savjetovalište za mlade, koliko često dolaze, da li ste zadovoljni ti nekim odzivom? Pa kako kažem, mi smo zadovoljni u smislu što mi trenutno imamo neke manje kapacitete da obslužujemo, čini mi se, taj broj klijenata i potencijalnih klijenata. Mislim da bi taj broj možda bio veći ako bi imali na raspolaganju veći broj stručnjaka, ali situacija je takva da nas ima, nema mnogo.
nažalost samo jedan psiholog i jedan psihijatar, ali obzirom na, snalazimo se nekako, izlazimo na kraj sa, sa zahtevima klijenata, a naravno mi smo tu za njih i ima posla ako to pitate. Da, da preformulišem pitanje, odnosno da, pitan, ti koji dolaze kod vas, je to taj prvi neki razgovor sa, osobama koje pokucaju na vrata savjetovalište za mlade, po vašoj proceni koliko teško su se oni odlučili ili lako da dođu kod vas? Da li je bio to dug put, da li je bilo ono dolazim pa da li da uđem ili ne, kako to izgleda? Uvijek postoji nekakva zadrška, znate, kod onih osoba koje same odluče da dođu, što je super znak, jel tako? Ovaj, to je nekako, ja uvek kažem, najteže je doći, to je već pola posla rešeno. Ako ste vi sami stekli uvid da vam treba neka pomoć, to je, sjajno. Ali pa ima raznih slučajeva. Znači, ima i one gde, adolescenti odbijaju, pa ih dovedu roditelji. Tako je, ima i oni pošalje škola ili samo inicijativno dolaze. U svakom slučaju, mi se potrudimo da taj prvi put kako da im bude težak, da prekorače prag našeg savjetovišta, onda se koliko vidimo vrlo rado njemu vraćaju ponovno. Jasno. Pretpostavljam da to je i slučaj sa ovima koji su u početku odbijali. Da, upravo na njih i misli. Ali, koje su njihove dileme? Šta njih je tu odvratilo? Da li možda ta stigma o kojoj smo govorili ili možda priznanje samom sebi da imam problem? Da, to je uvek onako sinergija ta dva faktora najčešće. Uvek je to nekak strah od stigme, kao šta će reći okolina i da li sam ja lud. Znači, tražim pomoć psihologa ili psihijatra. Jel, to jeste jedna stvar, a druga stvar je onako malo kolebljivost oko tog uvida, da li mi to zaista treba ili ne treba. I sad naravno nećemo u konkretnim slučajima, ali a tu kad statistika bi proradila sada iz tog vašeg iskustva, koji su to najčešći problemi zbog kojih dolaze? Pa znate kako, to je širok jedan dijapazon problema koji se odnose na odrastanje i sazrevanje, ili su to, ajde kako kažem, da ih grubo svrstam u, neke, klastere. Pa prvi bio taj onako, uvid da se nešto na unutrašnjem planu menja, da nismo više kao pre, šta ću ja sad sa sobom, jel, to, kako ja da nosim sad tu promenu i šta ta promena za mene znači. Da li to normalno ili tako možda je, nije? Tako da. Da, a drugi veći klaster su uglavnom neki situacijni problemi gde mi zapravo prepoznamo da nemamo dovoljno resursa da sami nekako prevaziđemo problem ili iznađemo neka nova rešenja. Da, i pretpostavljam da, ili možda grešim, da sami ti problemi nisu možda toliki problem koliko ono kako se oni odražavaju na naše ponašanje. Pretpostavljam da, dođu jer se mnogo loše osjećaju, da, su to možda neki napadi anksiozni, kako se zove. Da, da, ima to. Jer to, organizam tako verovatno reaguje kada mu se nakupi neki problem. Ono. Da. Hoćete da kažete da ponekad simptome osjećamo veće, više i jače, intenzivnije nego što zaista... Da ih to možda natera. Jeste, ti napadi panike čuveni, je, što bi se rekao. Da, da, da. Postoje čak i trendovi, sad, to je onako moja slobodna procena, gde, koji su pod dejstvom nekih imitativnih radnji sa ovih društvenih mreža. Evo sad ću samo da navedem primer, jedan, onako, jedan mali pasaž u ovom razgovoru, onako tipa samopovređivanje. I onda često dobijem informacije su to tako videli na TikToku ili tako da je to sad postalo. Aha. Da. A nekad se to smatralo kod jednim dubljim pokazateljem psihičke destabilizacije ili čak nekog poremeća ličnosti. Ja i tako da malo... Da, da, kao samopovređivanje kao eto neki način, da se oduška. Neke da, da, i onda to ja vidim iako nemam te, taj jest, nagon na TikToku i onda je, poželim ja, mislim, jest. Da, da, da. Eto, to je, čini mi se, posebna tema koju će... Posebna tema, vaša... zaista, zato sam rekao, samo ću mali pasaž, onako, da, da. Mi je to interesantno, jer ih obično pitam, pa da, kako ti je to palo, pa kao videla sam. Jasno, jasno. Tako da jeste to onako tema koja možda se dotakne tih društvenih mreža i onog šta, potencijalnih opasnosti. Da, da, ja mislim da će psihologija, psihijatrija tek imati poseban, što bi se rekao, tom u biblioteci koji se tiče društvenih mreža, da je to otvorilo čitav... I sociologija. I sociolog, da, da, čitav ovo, ali ja to negde čini mi se da to nepovratan proces, to neće nikada moći da se ugasi i treba se samo tome možda prilagoditi. Tako je.